Radio Indeks vam predstavlja. Ja sam Marica Pačić i sada ću vam otpevati jednu fantastičnu muzičku numeru za koju svi možete da budete sigurni da nas odvede u Evropu. Policijska je cokula, pola zemlje zgazila, ima li neko problem s tim? Svako ko tražim, nigde ga nema, gde god da krenemo, jurimo za njim. Glava me zdevnika, moja su hapšenja, a iza mene je moj tim. Al njega tražim, nigde ga nema, gde god da krenemo, jurimo za njim. Krije se Radovan, al njega lako uhvatih. Sada krije se Rale, da ga ne isporučim. Gdje li se samo sakrio, prevrnut ćemo i nebo i zemlju da ga nađemo odmah. Policijska je cokula, pola zemlje zgazila, ima li neko problem s tim? Svakog kad tražim, nigde ga nema, ma gde god krenemo, jurimo za njim. Glava me zdevnika, moja su hapšenja, a iza mene je moj tim. Al njega tražim, nigde ga nema, gde god da krenemo, jurimo za njim. Krije se Radovan, al njega lako uhvatih. A sada krije se Rale, da ga ne isporučim. Krije se Radovan, al njega lako uhvatih. A sada krije se Rale, baš ću da se namučim sa njim. Više dobre muzike. Radio